šta, neko me častio piće, neki muškarac me častio piće. Šta će se desiti? Da, da, imao sam malo predrasude, kao jao, ženskasta serija. Desperate Housewives, odnosno Očajne domaćice su mi se svidjeli. Meni imaš je to honorable mentions. A, jao, kako? I šta misliš, šta su oni rekli na to što maloletno dete koje je, mislim, treći, drugi razred osnovne škole, koji kaže, mama, tato, hoću da gledam crtani koji počinje na TV-u posle ponoći. Pa ovako, vizualno. Idemo, klapa prva. Ajmo, idemo zajedno, 3, 4. Nismo bili u sinku, ali nema veze, to je. Dobro. Dobrodošli gde? U surovu priču. Uopšte nije kopija sirove priče. Ja sam vaš domaćin Petar, a ovo je moj gost Milan. Hello. Sa kanala Jasrštajn. Jasrštajnc. Ćao Milane, reci nam nešto o sebi, kako si uopšte došao pod ovo YouTube zvezdano nebo. Šta se to dešava u tvom životu? Šta se dešava? Pa brate, ono, od malena sam gledao neke TV serije koje su eto uticali na mene. A sad, jeli? Ali ljudi kažu da su influenceri samo ljudi online. Ne shvate da su to možda i TV serije, da su i filmovi, da su i ljudi u našem okruženju. Da, da, da. Tako ćemo danas da pričamo o jako uticajnim TV serijama koje su eto uticale na nas, u naše detinjstvo. I u detinjstvu moram detinjstvu, biti to. Gramatički precizan. Mislim, ja sam napisao knjigu, Petre, ne ti. Ali ja sam bio lektor te knjige. Šalim se, nisam Petar bio. Petar the lektor. To je možda najveća laž koju sam izgovorio danas, ali... Da, zato što, eto, mislim, mene su stvarno influencovale sve te TV serije. I mene su neke koje su baš onako kultne, što bi se reklo. Ali kad sam već kod nekog influenca, imam jednu malu anegdotu za tebe. Mislim, prema što kažemo neku top listu. Ja sam sad za vikend išao, trebao sam da izađem sa Milicom, Slađom i Vonom, to su naše drugarice iz srednje škole, s njima da izađem, eto, ovako tradicionalno, da se okupimo, da se ispričamo. I vi ste tad bili u parku. Da, da, to je bilo super. I sada prvo smo Vona i ja, eto, seli na piće, pa kao i vama ćemo se priključiti. I mi zaseli, pričali. Na kraju smo samo i Vona i ja izašli. Sedimo mi za stolom, ono pun lokal, gusan lokal koji obožavam, hashtag sponsor, i tu sedimo, pričamo, prvo, drugo, treće piće, i odjedan samo dođe konobar i stavi moje omiljeno piće, isto na sto i kaže, eto, časte momci sa drugog stola. Ja kao dobro i uzmem piće i dam i Voni. I dođe konobar, ne, to je za vas. A ti kao u šoku? Ja kao, šta? Neko me častio piće, neki muškarac me častio piće. Šta će se desiti? Da, da, ja, gde ovo ide? Ja, pokaže konobar na sto i tu su trojice, četvorice momaka. Ono, ja bi im dao nekih 28 godina, tako dobro, nešto. Mladi, dosta stari od nas. Dobro. Dosta stari i napucani. Ja ono kao, Is this a prank, bro? Častili me pićem, sigurno nisu naši fanovi. Da, definitivno. I onda ja kao, čekaj, šta? I taj lik, glavni, ovako dođe piće i ovako pokazuje majicu. Ja sam igrom slučaja tog dana obukao ovu majicu. Fly, Eagles, fly. Fly, Eagles, fly. Lik je mislio da sam ja fan Philadelphia Eaglesa, da sam ja ono, njihov fan, da ih pratim taj američki fudbal i Super Bowl. Igrom slučaja je sutradan Super Bowl bio. I onako kao, malo mi neprijatno. On se misli da sam ja fan, a ja sam ovu majicu kupio za $1 u New Yorku. 2010. godine. 2012. sam ovu uzao. 12. sam. Mislio sam da ranije. Ili ne, možda je bilo 10. Pa imao si i kroz cijelu srednju, ako se ne znam. Da, ova onda 2010. Hvala na ispravljanju. To. Ja sam ovu majicu rano kupio za $1 i lik me častio pićem, koje je isto bilo $1. Tako tehnički se ova majica isplatila, a sad sam u neprijatnoj situaciji. Šta sad da radim? Lik me častio pićem, doći do njihovog stola na zdravima. I dođe on kao, ej, od kad ih pratiš? I onda svi se okrenu ka meni i kao, koja je tvoja priča? Znaš, kako si se ti povezao sa tim klubom? Ja kao, ma pratim ih još od 2010. I to je, kao, ej, si pratio utakmicu? Idemo, živeli. Tako da sam se izbavio, nisu skontali da nisam njihov fan. Ako budu ovo videli, da. Momci, šta da vam kažem, osim da ste naišli na pogrešnog čoveka u... Ne, ja nikad nisam pratio sport. Mislim, na mene nikad nije uticao neki klub. Njima su, na primer, influenceri, ti sportisti, taj klub. Nemoguće. Nikad ne bih rekao po mom fizičkom izgledu i po mojim ovako zanimanjima na društvenim mrežama. Nemoguće. Tako da to je moja mala anegdota. Znaš kako sam se tada osjećao? Prvo kao, ok, možda neki lik muva Ivonu. Onda, ok, možda neki lik muva mene? I onda, ok, možda neki lik ima...
ima nekog mlađeg brata ili sestru koja je fan, ali nikad mi ne bi palo na pamet da me neko častio pićem, pošto misli da pratim isti američki fudbalski klub. Ajde da je fudbalski ili košarkaški, ne, mislim, ali toliko, opet, makar imaš znanje o tome, znam, ali Vojvodina. Pa znam, ali ti misliš da ja znam nešto o Crvenoj zvezdi, Partizanu i Vojvodini? Pa makar osim toga da je naš stadion ovde, brate, nema ti pojma ništa. Ne mogu ti reći koji je kapiten ikada bio u nekom fudbalskom klubu. Ja sam znao prvo ko je Ronaldinho. Mislim da je to sasvim dovoljno. E pa to. Nego, hajmo da pričamo o TV serijama. Naših sada, top 10. Top 10. Sad to nisu top serije koje su najbolje serije svih vremena. Već koje su nama jednostavno neće drage. Neće to biti sada da su to samo odgovori Game of Thrones, The Walking Dead, ovo ono što je blockbuster neki. A čekajte, moram samo da prepravim. Šalim se, naravno. Već nešto to je to uticalo na nas, na naše odrastanje, na naš pogled, da li na serije, da li na filmove, da li na uopšte na entertainment. Da. I moguće da se naše liste neće uopšte poklapati. Biće, mislim, jedne ili dve serije koje će se poklapiti. Ali ja sam siguran da se naša lista neće u potpunosti poklopiti sa vašom. A, tako da slobodno dobro. I vi pišite da li vi imate neku svoju listu, obrazložite svoj neki odgovor. Makar imali samo jedan odgovor, dajte onda makar njega. Milane, da čujem na 10. mesto. Na 10. Češ ja prvi? Pa, može. A, ja mogu biti siguran da se onda poklapamo. Ajde, da čujem. Charmed. Čari. Gledao Čari, nisam stavio na listu, ali... A znaš zašto mi je Charmed na listi? Slušam. Ja sam naravno odrastao uz Cartoon Network crtaće i još te neke serije koje su na ovoj listi, ali Charmed je bila prva serija koju sam gledao da sam pokupio od svoje sestre. Jer ja sam do tada mislio da su sve sestrine serije glupave, da su girly, da ono nikad mi se neće svideti. Ali onda kad sam ugledao Charmed, vidio te vizualne efekte, wow! I samo priču koja je zapravo super. Da, vidi veštice, ko su ove veštice, šta, to su vizualni efekti, šta se dešava, Leo je anđeo, Cole je demon, da. Ali njega voli Phoebe, ali to je zabranjeno jer ona je veštica, šta se desilo sa ovom Prue, zašto Prue više nije u seriji? Zašto o ne, šta Dr. Doom radi u seriji? Ne. O ne, šta Dr. Doom, znaš, i baš sam se založio, založio, bravo, naložio, ali ću kažem, sjajne serije. Da sam se predao seriji. I to je bilo na Pinku. To je kad je Pink imao dobre serije. Da, zapravo, da. Ja sam gledao, nisam redovno, ali sam ispratio neku priču da. I kad je Paige došla, tako? Paige, sam u pravu. Da, Paige, da. Zato što je glumica je bila smenjena. Da, svađale su se na setu. Pretpostavio sam tako nešto u pitanju, ali stvarno sjajna serija. Ali evo, još za dve osobe za koje znam da nisu eto odrasle sa mnom, već da znam da gledaju tu seriju, to eto Dex mi je rekao da isto gledao Charmed. I Jana Dačović, s Janom, kad sam upao za Janu, gde smo se konektovali je Charmed. O, Charmed! Začarali ste, što bi se reklo. Yeah. Tvoje? Nije toliko uticalo na mene, ali generalno je super serija. Imao sam malo predrasude, kao jao, ženskasta serija. Desperate Housewives, odnosno očajne domaćice su mi se svidjele. Meni imaš je to honorable mentions. Jer ja sam ovaj napisao 15 serija. I sad kao da li, a dobro, nastavi. Kažem, sjajna je serija, onako sam imao malo predrasude, šta priča nekim domaćicama o njihovim životima, ali sviđa mi se kompleksnost likova, sama priča mi je zanimljiva, video, to jest slika je jako lepa, stvarno super serija. Mm. Ja sam pogledao sve epizode u više navrata, znam ti svaku epizodu. Ali ja po sećanju se sećam ovaj. Ali veći uticaj su recimo Charmed imala na mene nego ova serija. Da. Zbog toga što sam tada prvi put video i tu sferu, da neke chick flick serije mogu biti dobre i za dečake. Da, istina. Ne, ali ozbiljno, mislim, pored toga što je Eva Longoria freaking gorgeous, koja ti je bila najbolja od njih četiri iz očanih domaćica? Susan? Da, favorit. Meni ne, meni je Lynette Scavo. Dobro, ona mi je fina. Ona mi je kao lik, ona mi je najjače lik i pogotovo u posljednjoj sezoni je šajnovala. Najviše me nervirala, ne znam da li... Brie ili ovaj... Pa da, Brie ili od Eva Longorije, Gabriela Solis, jer uvek su se vraćali na te iste razmažene stadione. Da. Znaš, kao nešto su naučili... I onda se opet vrate. Opet se vrate, a dobro, to je character. Ja se izvinjavam, telefon mi zvoni, samo trenutak. Eva Longorije. Nije, morat ću da prekinem i da se javim kasnije. Ko te zove? Moja majka. Holly Mary Combsy iz Očajnih domaćica. Ne, ne. Alisa Milano. Ne. Ne? Samo trenutak. Dobro. Izvinite zbog moje neprofesionalnosti. Ja ću to isječem. Oh, snap! A nemoj da isječeš, ovo je jako zanimljivo zapravo. Dobro. Dok se Petar javlja svojoj majci, ja ću da kažem da mi je deveta serija po redu.
Power Rangers. Go, go, Power Rangers. Power Rangers. Moćni... Jednom sam pojačao, ovo je mnogo bolje. Pojačao sam mikrofon. To što si rekao, moćni rangeri. Što bi Čvarkov rekao, moćni rangeri. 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 Pored toga što su moćni rangeri bili dostupni opet na Pinku. Ili da, na koje... da. Ne, bila na Pinku? Da, na Pinku. Ovaj, nisam baš pratio neku priču jer bio sam malo dete od 5-6 godina koje nije znalo da sklopi priču u glavi, ali mi je bilo cool, wow, veliki robot i bilo tuča, mi... Tuča, da, da. Tuča. Koji si ti bio ranger? Au, čoveče, je meni plava omiljena boja svakako, da li sam bio plavi? I meni je plava omiljena boja. Da li znaš zašto? Vjerojatno si mi rekao... Vratimo se na rođendan 2000, mislim to je bila 99-a. Da, ne, 90... Recimo da je bila 2000-ta godina. Imao sam možda 5-6 godina, tako nešto. Sviđala mi se jedna devojčica na rođendanu i ja sam nju pitao, ono kao šta da je kažeš, ja sam nju pitao koja ti je omiljena boja. Ona kaže žuta. I ja kao... I meni isto. Ne, ja kažem, a meni je plava, a plavi ranger i žuti ranger su zajedno. Pick up line 2001. Ne, to je bilo šta 2000-ta godina. Kako slajduju taj DM ili da. Profesionalno. to mi je ako skupio sam hrabrost, da kažem, i prišao to je devac i kako, what's gonna be my pick up line? To je prema što sam znao da postoje pick up line. Nisi ni bio svestan seksualnosti. I od tada sam sebi rekao kao moja omiljena boja je plava. Od tog momenta. Zbog toga. Znači, devojčica uticala na tebe. Pa da, a i serija. Mislim da nisam gledao moćne rangere, da nisam znao da su oni u vezi žuti i plavi ranger. Ne znam koja je to sezona bila. Kako bi znao taj pick-up line da iskoristiš? Pa da, tako da uticali su na moj ljubavni život i na moju omiljenu boju. Znači, preporučuješ mlađoj populaciji da gleda moćne rangere kako bi istupila u hey, veze. Ej, a na šta sam naučio? Šta si naučio? Podrignem. Sirova priča, iseći ćeš svakako. Imam jednu malu digresiju, to jest digresiju da napravim. Kad si me pitao za boju, pretpostavio sam, to jest imao sam osjećaj da ćeš mi reći, možda si mi ovu priču ispričao, ja se ne sjećam, yeah. Pa sam pomislio, ne znam šta će to biti, možda je bilo na nekom rođendanu 2010. ili 11. da si mi rekao, ali da. Nisam znao, prebrio sam se. Yeah. I razočaran sam. Sam ti kažem, malo, slušaj sebe, da li se ti dovoljno sebi čuješ? Mislim da sebe čujem okej. Okay. Ok, važi. Da vidimo kod mene, moj čuveni spisak, close up. Malo spusti mikrofon, malo ga južnije spusti, baš fizički, like, push. Ovako? Ne, znači na dole. E to, brate, na usta. Sad to je mislim bolje. Da još bolje. Jeste. I dalje nisam naučio da namešta mikrofon. To ću da isečem, Ok, što se tiče moje devete serije, idemo, tema. The Simpsons. Tan, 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 tara, ta, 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 ra, da, da. I sam je dobro ovako preko nas. Da. Zašto Simpsonovi? Vanvremenska serija, što bi se reklo. Ovo je, mislim, da je 30. sezona, je li tako? Mm-hmm. 30 godina, mislim da pokazuju da imaju definitivno kvalitet. Vrlo mi je draga, još kao mali, kad sam na TV-u video žute ljude, ostali su mi nekako u sećanju, ovo zvuči jako... Kao u Vijetnamu, brate, kao u Vijetnamu. Ne. Shvatio sam kako sam se izrazio, ali u svakom slučaju, čekaj, moram da podignem malo mikrofon, čudno sebi zvučim, sad mislim da je bolje, ostali su mi u lepom sećanju i vrlo mi je draga serija i dan danas mogu da pogledam stare epizode i nasmejaću se, definitivno je kvalitetna i preporučujem je svima, mislim imam neko iskustvo tipa slajdujem u DM sa tom forum, ali stvarno je sjajna serija i vredi je gledati. Pa vidi, cartoons live forever, što bi rekli. Simpsonovi mi nisu na listi. Ja sam razmišljao o njima, ali da pričamo recimo o filmovima, to bi bio The Simpsons Movie. Koji si odgledao toliko puta. Yeah, ali evo, gledaj, nismo se podudarili za sada još nigde, ali ja mislim da ćemo da se podudarimo. Broj 8 mi je Married with Children. Nisam stavio na listu. Ne. Možda znate glumca iz Modern Family, Ed O'Neill. On je dominirao u seriji Married with Children. To je prva serija koju sam gledao da je sitcom, a da nije ono tipično, sve je PG, svuda je porodica, da. Deca, sve smo nešto novo naučili, već Al Bundy je freaking legenda. Da. Njegov pristup poslu, njegov pristup ženi, njegov pristup deci, njegov pristup kao uopšte nekoj motivaciji. Ili životu. Života. Generalno. He's a simple guy. On može ovako samo se zabaci, stavi ovako ruku tu. I... Da. Znaš, njegov motiv i ovo što on kao lik, pre svega sam ga stalno citirao.
Stalno sam ga citirao i to je bilo na RTL televiziji. No man. Imaš no man. Badge, da, no man. No, da imam taj badge. Ali njegov lik, Al Bundy-a, on je, ne znam, pregenijalan. I nekako je ta serija odskakala od svih ovih ostalih sitcom serija koje su ono kao PG. I tako. Zanimljivo što je serija, mislim, 80-i neke počela se emiti ili 90-ih. Ta serija je pre svog vremena, pre svega. Ja bih više gledao to neka savremenija sitcom serija. To jest, ne baš sada da se pravi, pošto su ljudi mnogo više butthurt i PC oko svačega. Da, da, definitivno. Da, sad ne verujem da uopšte puštaju tu seriju bilo da je, pošto nije uopšte PC, pogotovo ženska prava, da. ovo, ali ta serija je tačno znala gde su granice. Da. Što se moje osme serije tiče, Burn Notice. Ne znam da li si čuo za seriju. Ne. U pitanju je... Skip. Alo. Skip, idemo sledeće. Broj 7. U svakom slučaju, u pitanju je glavni lik, to jest protagonista je Michael Weston. On je tajni agent ili agent CIA i u svakom slučaju on je burnovan, odnosno skinut sa liste. I na jednoj misiji u Nigeriji, tako zapravo počinje serija, otkriveno je da tajni agent i on pokušava da otkrije komu je smestio. Mene serija baš zarazila, što bi se reklo. Bez spoilera. Ne spolujem ništa, ali stvarno me serija zarazila koliko je dobra sama priča, sami likovi. Stvarno svima preporučujem. I ljudi je baš hvale. Ovaj, mislio sam, malo je, kako da kažem, nije toliko mainstream. Ljudi znaju za nju, ali nije fazon ono Game of Thrones, Walking Dead. Ali je vrlo kvalitetna serija sa sjajnom pričom, sjajnom postavkom. Bruce Campbell glumi, ako znaš ko je, verovatno znaš. Ne. Cameo u Spider-Manima u svakom. A ja, znam. Kako sam znao da ću pogoditi s tom zanimljivošću. Je. Eto, to je moja osma serija po redu. Osma. To je tvoja osma serija. Da. Dobro, idemo sedma serija. Hoćeš ti prvi da kažeš sedmu seriju? Ajde. Na listi ti je sigurno. Ajde. Ako ne, razočarat ću se. Ajde. Dragon Ball. Jeste, meni je Dragon Ball Z, to jest Dragon Ball mi je na četvrtom mjestu. Boga mi, toliko visoko. Da, ajmo svaku perečenicu. Zašto Dragon Ball? Zato što je Gohan najjači lik ikada, bio je super u novom filmu. Mm-hmm, da. Jako bio super, pojavila mu se nova forma. Onda sam čuo da se Shaggy pojavio iznenada i pokazao je samo 2% svoje moći. Da. Dragon Ball isto vanvremenska, makar što se mene tiče, jeste da malo odu preterivanje sa nivoima moći, pogotovo nakon Namek sage, to je potpuno... Izgubilo svrhu ili ne, posle Android sage su... Posle Android sage, da. Kada je došao Boop, onda kasnije GT koji nećemo spominjati. Da, koji se ne spominje, nikad nije ni postojao. Da. Malo izgubilo svrhu da se meri moć preko skautera, u svakom slučaju Dragon Ball, da. Gledam super, odgledao sam film, to jest odgledao sam i super. Kako nemam šta da kažem, stvarno super je, priča me vuče, bitno mi je da bude dobra priča. Animacija je stvarno sjajna u sebi, film je odlično odrađen i priča i animacije, likovi. Pa gledaj, svaka osoba koja ne voli Dragon Ball je se sigurno seća samo puno dranja i puno udaranja i power upovanja. Da, i Gokovog repa. Da, i Gokovog repa. Ali ako uzmeš da pogledaš bilo koji YouTube video da neko radi review likova i svi ti nekih motiva, možda shvatiš koliko Dragon Ball može bude dubok. Da. Koliko ima tih nekih stvari koje dobro jesu prekrivene ti nekim filerima, ali... Ako jesi fan, onda si fan, nema šta tu dalje. Ali što kažeš, imaju likovi dubinu, mislim, počeli su dubinu. Pa recimo, Vegeta imao sjajan character development od lika koji je želeo da osvoji zemlju, da uništi do roditelja, to jest postao... Pa da, tih nekih njegovih motiva, uvek je, i dalje on svoj isti Vegeta, pogotovo sad u filmu. Da, što se tiče Goku, naravno, uvek će biti, ali sazreo je i napreduje što se ovako personality je tiče. Yes. I još jednu stvar samo da kažem što se tiče Dragon Balla. Goku je najjači lik, ali na momentu on nije sada kao I'm gonna beat your ass, nego je on voli da se takmiči i voli dobar sparing, ali on neće bude najjači kao što recimo Naruto ima motivaciju, bude najjači da bude kao I want to be the very best. Ne, on je samo hey, I like having good sparring, znaš. A opet nije destruktivan. Da, nije uopšte destruktivan. Osim ako pogleda u pun mjesec. Oh, da. To je bio raniji problem. A meni je na sedmom delu ne Dragon Ball, već još jedan anime, sigurno prvi anime koji si ikada vidio u svom životu, a to su Digimoni. Kad su se vrteli na RTS-u. I na Pinku su išli. Ne, bili su samo na RTS-u. Šta za nije? Ja sam gledao na Pinku. Ili me sećanje vara. Na RTS-u je bilo i na Pinku. RTS, bro. RTS.
Ju šta je to bilo? To je bio Smigl iz tebe. Ne, Digimani, mislim, nisam ih jako dugo gledao ovako baš sad da binge-ujem epizode. Gledao si samo prvu sezonu, verovatno. Ne, gledao sam prve dve sezone. Pošteno. Ali dugo nisam binge-ovao, recimo, prvu sezonu ponovo, samo sam gledao neke inserte. Ali Digimani su me onako kao malo dete koje još uvijek idu u školicu. Oni su me naučili nekim ljudskim vrednostima. Jer svako njih ima tu jednu osobinu koja ga sami prati. Sami grbovi su, da, karakteristika. Pa da, da li prijateljstvo, da li ljubav, da li hrabrost. Mudrost, i nada. Mudrost, nada i svaki taj element koji zasija kada oni prikažu kao da. Deca, kada prikažu tu vrlinu i tu konekciju sa Digimonom. Odnosno sa partnerom, da. Da, sa partnerom. I zato, don't fight me, ali Digimon anime, Miko, Digimon anime mi je bolji od Pokemon anime. Ne pričamo o igricama, ne pričamo o igricama, ali zašto Digimon je jedan, dete je jedno, da. Motivacija je jedna, dok, dobro, ima ih više, dok u Pokemonima gomilu Pokemona, idi bori se do smrti, ne, toga nemaš u Digimonima. Gotta catch them all. I nemaš ono, moraš sve da ih imaš, kupi sve sličice. I tako. Ajmo dalje, šest. Ubrzaj tempo, ubrzaj tempo. Okej, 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 idemo. American Dad. American Dad, bravo. Ja sam rekao Full House. Reci zašto American Dad. Zato što je vrlo zanimljiva serija, to jest duhovita je. Roger. Volim, Roger, genije sam po sebi. Volim što ima dosta političkih šala. Timer, 5 sekundi. Seth MacFarlane je genije. Volim Family Guy, ali American Dad sam ispratio, to je to. Dobro. Full House, zašto? Lepa sećanja na detinjstvo, isto RTL, sestre Olsen, Did I Do That? Ne, frick, to nije, to je pod istim krovom. You got it, dude. To stalno koristim kao gifove u Messengeru. Dalje, aha. Peto mesto. Malcolm in the Middle. Bravo, Malcolm in the Middle sam mislio da stavim, nisam. Zašto Malcolm in the Middle? Opet kažem, sjajna priča, likovi, Bryan Cranston kao tata i onda ga gledaš kasnije u jednoj drugoj seriji, onda shvatiš, o, ovaj tata je definitivno poludeo. Napravili se dobro zanimljivo sa tim, to ću kasnije ispričati. Teo sam da kažem Malcolm in the Middle, ali sam rekao Married with Children, tako da mi je to zauzelo tu poziciju. Da. Sličan uticaj. Ja sam stavio Kids Next Door, KND, sa Cartoon Networka, pošto ja sam, kad sam punio 13 godina, ja sam stvarno te noći poverovao šta ako se sutra probudim kao teenager i postanem zao. KND, to je prva serija oko koje sam ja hajpovao kad će nova sezona. Baš kad će nova sezona, jer to je bila nova serija, ta serija se pravila u naše vreme. Nije neka serija koja se reprezirala od pre 50 godina kao Tom i Jerry i Scooby-Doo. Koliko sezona imala, evo sad? Ne znam, još sam pogledao poslednju epizodu. Wow. Yeah. Wow. Spoiler, umre Batman. Dalje. Oh. Čekaj, izvini, telefon opet. Oh my God. Ne može tako. Ček. Halo. Na snimanju sam, baba. A pa je zima za 5 dinara? Nisam uzimao ništa. Uzet ću sve što trajam, zovem te kad završim, maži. Ajde, dolazim, ajde, ajde, dolazim. Ajde, zovem te kad završim. Ćao, ćao. Ok, ovo su napadi. Izvinjam se. Biće isečeno, čekaj. Okay, flipuješ ga, e da, tako. Da, to je to. Je, kako se potrefi, svi da zovu se. Šta si rekao? Peta je Kids Next Door. Ok, meni je četvrta Scrubs. Dobro, i u jednoj rečenici. Scrubs, ovaj, moja devojka me, to je s njima naterala, ali smo rekli zajedno krenuli. Rekli smo, nećemo fiktivne stvari, ja pričam. Oh, snaps. Ok, u svakom slučaju, sa devojkom sam pogledao prvu epizodu i bio sam skeptičan, verovao sam joj na reč, ali nisam znao da li će mi se svideti posle prve epizode, binge-ovanje odmah, gledanje serije, sja, duhovita, opet ima pouku, svakako komedija u pitanju, Dr. Cox, ono, genije, sjajna serija ukratko. Malo su mi generični odgovori, ali zaista... A ne, ali kontant tvoj odgovor, pošto to je jedno iskustvo koje si imao sa devojkom, je podelio se s njom i s njom si prolazio kroz tu seriju. Meni je tako honorable mention Gravity Falls. Znaš i sam. Sve isto uz devojku sam, ali nisam stavio da na listu. Jeste jako uticalo na mene, ali to je bilo sad nedavno u novembru. Da. Ali evo ovako, četvrto mesto ja sam stavio Dragon Ball Z, tako da ću pređi na treću stvar. Treća stvar mi je South Park. Ja sam krenuo aktivnije da gledam South Park u prvoj godini srednje kad sam upoznao tebe i Igora. Da, pogotovo Igora. Ali meni su moji zabranili da gledam South Park. To jest nisu mi dali. Pogotovo što je bilo uveče na televiziji posle ponoći. Da, ja sam pitao, vrlo su eksplicitni zapravo. Da, i ja sam pitao svoje roditelje, pazi ovo,
Mama, tata, da li mogu da se probudim u ponoć, hoću da gledam jedan crtani koji počinje posle ponoći na televiziji. Aj, jo, kako? I šta misliš, šta su oni rekli na to što maloletno dete koje je, mislim, treći, drugi razred osnovne škole, koji kaže, mama, tata, hoću da gledam crtani koji počinje na TV-u posle ponoći. Oh my god, jadni ljudi. Tako da sam krenuo gledam u prvoj srednje. Da. Dobro, nisi zakasnio zapravo, si krenuo dobro vrijeme da pratiš. Pa da. Ok, meni je na trećem mjestu How I Met Your Mother. Sada će ljudi reći, ali to je kopija Friendsa. Ima sličnosti, moram da priznam, no opet kažem, sjajna priča, sjajna gluma, to me povuklo i malo sam bio razočaran krajem serije, iskreno, ali opet nisam se toliko iznenadio. Mogao sam da pretpostavim da će do toga doći. Znaš da je u prvoj epizodi njemu jeste bilo, mislim, ja sam se zaljubio u Robin. I po nekom zakonu svako sitkoma, ako je recimo sitkom počne tako što se on zaljubio u Robin, ne vidi, tako što se on zaljubio u Robin i hoće da bude sa Robin, onda će na kraju ove serije da umre Batman. Idemo dalje. Morao sam to da iskoristim. Morao sam to da prekinuo si me. Broj 2 sigurno nemaš na svojoj listi. Slušam. Hercule Poirot. Nemam. To je više kao serija TV filmova. Hercule Poirot, imam celu diskografiju. Imam sve epizode. Sa tvojom bakom možda. Sa bakom, da. I moja baka me je tu upoznala sa Hercule Poirotom. Čitao sam onda Agatha Christie knjige. I ja sam čak i na akademiji isto od profesora čuo, ali to sam mislio i pre profesora, da je nešto što je toliko mirno spokojno, toliko je urađeno sa pažnjom, postoji taj neki respekt source materijalu i tom nekom vremenu. Tačno vidiš i po kostimografiji, po naraciji, po svemu, sve je ispoštovano. I nije kada gledaš neki CSI, pa je napeto, niti da gledaš neku melodramu gde sam ljudi piju čaj, nego je stvarno pregenijalno. Da, mogu da zamislim i shvatim što hoćeš da kažeš. I rade ti sive ćelije. Što je najbitnije na kraju dana za takvu seriju. Da vidimo, na drugom mestu nećemo se poklopiti, nisi gledao Daredevil. Netflix je sjajno odradio priču. Volim te reference i easter eggove u svakoj Marvelovoj seriji. Ja čekam, i ovaj čekam dođe neke pete sezone, pa onda gledam. Bila je dobra, malo teže podnosim, ali bila je dobra. U svakom slučaju volim te easter eggove kada prepoznamo kom junaku se priča. Sjajne su akrobacije, slika je sjajna, sami glumci, Charlie Cox koji je sjajno odigrao Matthew Murdocka, odnosno Daredevila, oduševljen sam serijom. Mislim, sve Netflixove su mi serije super, dobra, Iron Fist malo je tu i tamo, ali definitivno preporuka. Pogotovo tebi, Milane, onda ću reći, jo, Petar, bila je dobra serija, onda ću ja da te zadavim. Pa i onda ćemo snimiti 10. sezonu i u DC-u gdje Batman umre opet. I hoćeš ti da kažeš broj 1? Ćemo isto vrijeme da kažemo. Ajmo, 3, 4, sad. Your Breaking mom! Bad. A dobro, Ed, sorry. Ti reci zašto Ed, Ed, smisl za humor. Svaku rečenicu sam citirao iz tog crtača. Bio to Ed. Gravy! Bio to Ed, bio to Rolf, bio to Johnny, bio to Plank. Brate. Bio to Double P, Double D, izvinite. Double D. I rekao sam sebi, ako ću ikad uzeti bilo koje tetovažu, to će biti tetovaža Plenka. Iako nisam neki tetovaža lik. Ko nije? Pa da. Iako nemam ništa protiv, ali pa da. Ne mogu se... Ali rekao sam sebi, to će biti Plank. I ono kao, Milan, zašto želiš dasku? Ja sam dobio za svoj 19. rođendan Plenka. Sam je tamo. Treba... Ajde, donesi ljudima Plenka. Ajde, zato ti se svoje vreme pričaju o Breaking Badu. Ko da sam ovde? Sada ćemo da pričamo o Breaking Badu. To je bilo 67. kada se Batman pojavio. Oni Iron Man su napravili u svoj peći. Ne gledam u kameru, izvinite. U svakom slučaju, bilo 67. godine. Tada je Batman sa Iron Manom tukao Hidru. Kapetan Amerika je već mrtav jedno 20-ak i kusur godina. I onda je Milan došao i donio je Plenka. Plank! Dobio sam ga za rođendan i bio sam sada za noć veštica Ed sa Plankom. Da, znam gde si uzeo džemper da bi bio kao Ed. Da, vrati, to je ono kasnije bio rođendanski poklon moje sestri, goddammit. Skup duks. Što bi trebalo da govori, skup majica, da. Okay. Što se tiče Breaking Bad serije, opet kažem, jedna od mnogih serija s kojoj sam binge-ovao. Čekao sam baš da se završi serija, pošto ne bih da idem na internet i da imam spoilere kao što mi se za Punishera dešava, ali nema veze, svakog će odgledati seriju. Baš sam gledao prvu epizodu, to je pilot epizodu, i bio sam u fazonu, imam garant osjećaj da će biti nekako monotona, nešto, da će biti nešto predvidivo, ali baš naprotiv, navukao sam se, tako reći. Da. Sjajna je poruka same serije, sjajno je urađeno, glumci su sjajni,
sve, znači sve, sve, ali sve mi odgovara. Što da. Se nje tiče, preporuka je definitivno svima. Tebi sam zapravo slučajno spojlovao kraj, što nije zapakalo. Ne, ti si mi rekao da gledam seriju, ja sam uzao da je gledam. Da, i onda si mi spojlovao. Izvini, Milane. Plenković će nešto ti kaže. Da, ono, kogod volao seriju i to, ja mrzim kad mi neko spojluje. Ja. I to vrlo dobro znaš. Irina. Ajo, što je rekao? Da. Ali eto, da, nisam stavio Breaking Bad jer sam znao da ćeš ti staviti Breaking Bad. Pa kao, ajde, ti malo pričaj o tome, teo sam malo više toga da obuhvatimo, ali i Better Call Saul, kida serija. Nisam još uvijek gledao. Čim se završi, gledaj, umre bez. Batman stalno umire, ne znam koja fora. Umre gas. E, znaš kako umre u South Parku zapravo, Batman? A, i Kenny ga je ubio. Zapravo, da. Sad smo mi eto brbljali oko ovih serija i to, ali šta ti najviše voliš da izvučeš iz neke serije? Opet klasičan odgovor, ali volim da mi da ima poruku, da shvatim zašto se neki karakter tako ponaša. Šta je uticalo na to da dobar lik postane loš ili da neko ko je na dnu kapira kakve situacije da mora da se promeni. Volim tu neku promenu što se samo karakter tiče. Character building i motivacija, da. I da, zato su nekad serija recimo bolje od filma, jer možeš više da se poistovetiš, imaš više vremena da upoznaš neku situacija, dijaloga i tako. Upravo to. Zato, ne znam s kim sam razgovarao, kažu, ja ne volim da gledam filmove, kao ne gledam filmove, jer nemam vremena za filmove, a ću zato da binžujem 10 epizoda serije od 50 minuta na Netflixu. No, tako Singer, a? Da, da Singer to nije rekao, ali... Dobro, može i Singer, ali ja to ne kapiram, jer kao dobro, više ćeš potrošiti 5 sati na tome nego na jednom filmu, ali to je zapravo pošto voliš da se uložiš u nekog lika... I da ga upoznaš kroz samu pratiš. Seriju. Kroz film imaš, ne znam... glavnog lika ili negativca, možeš da vidiš površno kakav je, ali kroz seriju vidiš njegov napredak ili nazadovanje. Film ti je onako kao nešto upakovano, ono u sat i po vremena, dva. U momentu, što bi se rekao. U momentu, ali ovo ti je, welcome to the journey. Da, serija je na malo duže staze. Da, eto. Da li ste se vi negde poklopili, da li imate neku dobru, brutalnu seriju koju bi preporučili, bez spoilera, sa spoilerima za Milana posebno, za mene bez spoilera. Ne može sa spoilerima. Može sa spoilerima. Ja, to je bila lepa diskusija, sad će krenuti da pljušti kiša. Ima da krenuti da pljušti kiša. A dobro, nema veze. To je bilo to, hvala što ste gledali ovo surovu priču. Surovu priču, ovo je moja emisija, surova priča. Nadam se da je okej zvuk i dalje testiramo neke stvari. Mislim da se ovdje mnogo glasnije čujem od tebe. Morat ću to ovdje malo da tweakujem po prvi put. Značit ćeš se. To je to, Petre. Ljudi, čujemo se, Milane, uživaj. Još jedna stvar za kraj. Go Eagles! To je to. Bye! Ćao. Iskreno za priču nisam očekivao da će uopšte biti. Da, namarim se da ti priča, nego da ovde čuješ.